Kada čujete da neko kaže Orthodox Celts, pa pretpostavljam da istog momenta nema tu dvosmislenih odgovora, znate o kome se radi. A upravo deo tog benda je i moj gost ovog jutra, Aleksandar Petrović. Da, ili čak poznati, jedna sedmina. Poznatiji kao Aca Celtic, ovog jutra sa vama razgovaram. I to iz jednog baš dobrog razloga, a to je upravo ovo remasterizovano izdanje. Jesam lepo rekao, remasterizovano? Yes, jest. Da. O čemu se radi? Pa, generalno, ovo je album koji je inicijalno izdat 2007. godine i to, baš na St. Patrick's Day, to je kuriozitet, to je jedina ploča koja je baš izdata na taj, ajde da kažemo, nama najznačajniji datum. I evo, doživjela je svoje vinilno izdanje posle tih x godina. Ovo je u stvari jedina ploča koju smo uradili zajedno sa izdavačkom kućom Maskom. I u Maskomu su prosto, pošto su jeli orijentisani na tržište vinila, došli do ideje da i baš to naše zajedničko čedo objavimo na vinilu, što je generalno i nama prvenac. I u tom smislu je jako značajno. Ja jesam diskofil i jesam neko ko preferira jeli, ploče i vinilne izdanje u odnosu na diskove. Tako da meni ovo posebno predstavlja, ajde kažemo, jedno ogromno zadovoljstvo. E sad, sami ste rekli dakle, da je ovo prvenac, pa na koji način, da kažemo, ovaj album odredio tok benda ili put benda? U mnogo čemu. Ovo je poslednji album na kome se nalazi postava u kojoj su bili Dejan Popin i Ana Đokić. I posle toga je sve otišlo u nekom drugom pravcu iz prostog razloga što su eto, te personalne i vizuelno, a i u zvuku odredile dalji tok. E sad, ovaj album, prevashodno što se autorstva tiče, je izbacio jedan, ajde da kažem uslovno rečeno, novi autorski tandem. Dakle, Dejan Grujić, naš basista, koji je napisao većinu muzičkog sadržaja ovog albuma, i ja koji sam opet većinski autor tekstova, smo došli u tu neku čudnu, ali jako plodonosnu i jako dobru, ajde kažemo, simbiotičku saradnju. Dešavalo nam se da tekst i muzika koji nezavisno jedno od drugog nastaju, da su se uklapali sami od sebe. I to je možda, sad neki će reći da je to uobičajeno, neki će reći da nije, neki će reći da je sudbina, da je ovo, da je ono. U svakom slučaju, kako god, neke stvari su se dešavale same od sebe i to je ono što je jako lepo za ovaj album. On je nekako prirodno izašao. Prirodno je nastavio tamo gde je prethodni stao i prirodno se čak i sledeći nastavlja na ovaj. Tako da, to je jedna karika koja spaja prvi i drugi deo karijere Orthodox Celtsa u različitim, delimično različitim postavama. I kako sada kombinujete, recimo, dakle, obrade sa autorskim pesmama? Pa, sve je manje obrada. To je sad neki, verovatno, zajednički razvijeni put za sve muzičare. Nezavisno čak i od žanra kome pripadaju. Kad počinješ da sviraš, uvijek počinješ da sa nekim pesmama koje ti nešto znače, a koje je neko drugi napisao, dakle, sa nekim uzorima. Što više ovladavaš što instrumentom, što žanrom, što glasom u mom slučaju, jel? I tekstovima dolaziš do toga da sebe izražavaš na taj način. U tom smislu, naravno, svaki muzičar pre ili kasnije dođe do toga da mu je to važnije od obrađivanja drugih. Naša set lista se zaista sastoji polovično od irskih tradicionala i naših autorskih pesama, ali generalno na našim albumima je sve manje obrada, sve više, sorry, minimalno je obrada, a većinski je autorski rad. Evo, vi ste, dakle, prvi bend irske muzike u istočnoj Srbiji i vaši... Kažu i u istočnoj Evropi, ali dobro sad... Pardon, izvinjavam se, u istočnoj Evropi, moja greška, kažu, ja sam... Kažu, ja isto ne mogu to da ovaj, potvrdim 100%, ali mislim da su pravo. E sad, kažu, mislim, vi imate svoju bazu fanova. Da li vam se čini da oni jednostavno, da raste sa godinama i kako to izgleda kod mlađe publike? Ste primetili na vašim koncertima neku razliku? I da i ne. Sad, da li raste baza? Raste u tom smislu što oni ljudi koji su nekada dolazili na koncerte redovno
sad više ne dolaze, jeli, neki usled godina, neki zato što više nisu tu i tako dalje, ali ostali su u fan bazi, zabeleženi, jel? I ovi novi koji dolaze omasovljuju celu priču. Ono što ja sa bine uvek mogu da vidim, to je kako izgleda prvih 10, 15, 20 redova. I uvek su neki novi, uvek su neka nova lica. I uvek je, ja to stalno pričam, to je potpuno neverovatno, prosek godina u tih prvih 20-ak redova je uvek isti, što znači da uvek dolaze mlađi i osvežavaju to, taj deo publike. Siguran sam samo u jedno, da ono što mi izbacujemo sa bine, da oni to shvataju na onaj način na koji to i treba se shvati. Dakle, kao čistu emociju, i ta čista emocija se i nama vraća od njih. I to je sad ono što je teško objašnjivo, što je iracionalno u celoj priči. Ne možeš ti nikada, kad si na bini, ne možeš ti da foliraš, ne možeš da prevariš nekoga, ne možeš da glumataš. To je ili tako ili nije tako, a mi nismo opet bend koji ume da se folira. Znači, kod nas tačno vidiš ono u trenutku. Ili je ovo ili ono. Svi dobro znamo ko su ortodoksi. Tako je. I utoliko mi je draže što mi nemamo publiku koja će tu da dođe s rezervom, pa ne, oni su... Znaju gde idu i šta rade. Pa bukvalno, oni su ortodoksi kelci. To mi jeste poenta cele priče. Dakle, nije samo bend to što se zove ortodoksi kelci. Hvala mnogo što ste ovog jutra govorili za Probudi se. Ja verujem da će dobro da se zavrti upravo i ova ploča. Dakle, razgovarali smo sa Acom Celticom.